Tako. Sa časom, ja ću sad ovako da idem u zagrevanje tijela, mada je vrlo nezgodno ovo moje ovde mesto, ali možda mogu i odavde nešto. Ajde, probamo. Tako, ajde. E, znači, krećemo glava, jel? Ajde, Dušane, ti prvi. Ok. Kako je strana? Ok, ajde, ja ću ramena, druge strane. Dobro, dalje. Druga. Dobro. Ajmo sad ovako, znači laktovima krugove. Nazad, laktovi. Druga strana. Odlično, ti. Dobro. Kukovi. Treba da se završi na nulu, pa da ništa ne dira. Dobro. Dalje. Nemoj da izgori, 0,5. Dobro. Ćemo stopala. Druga strana. Znači stopala. Druga strana. U stvari 0,50. Jelena. Dobro. Idemo, šta ćemo onda? Glas. Ili lice. Ajde celo tijelo, prvo. Može samo skakanje. Znači, opušteno. Hoćemo onda lice. Znači, idemo. Donje. Strana. Jedna strana, druga strana, jedna strana. Ok. Naduvamo. Skupimo. Čekaj, ovo, naduvamo. Uvučemo, naduvamo, uvučemo, sad otvorimo, skupimo, otvorimo, skupimo, blablabla, oslapnulo i hijel ansi. Ok. Idemo gore ruke, jedan, i dole, kao da padne. Gore, i dole. Još jednom, gore. I dole. Dobro. Idemo zagrevanje glasa. Znači, govorno. Idemo onda, idemo isto govorno, ali visoko. Idemo isto, znači duboko, a govorno. Dobro. Hoćemo da probamo ono r. U celom ono. R.
znači ono što je važno kod tog R, to je da se čuje da zapravo cijelo telo vibrira. I probaj polako kao da ga čuješ ono po cijelom telu, da ovaj, znači noge, tijelo, leđa, naročito leđa pozadi to, da to sve vibrira, naravno uračunajući i glavu. Eto ga. Ajmo još malo. Ok. Idemo odmah pesmu. Ajde, imaš zvuk, je li tako? Da, imam, pa upalio sam. Mislim kao off, ok. Dobro. Zaledi se Duna, utiša se Sava, zamrsi se noćas, njena kosa plava, zapali se srce, vino ga ne gasi, ko će posle tebe dušu da mi spasi. Može to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to misli, a još manje gore, rekao bih ime, ali ga već znaju. Nije težak put, kad si ti na kraju. I još me pratiš, gdje god krenem, tu si gdje god kofer spusti. Ljubio bih i druge žene, ali nećeš da me pustiš. I još me pratiš kao sena i kao da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali ga već znaju, nije težak put, kad si ti na kraju. Još me pratiš, gdje god krenem, tu si gdje god kofer spusti. Ljubio bih druge žene, ali nećeš da me pustiš. I još me pratiš kao sena i kao da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vratim.
Dobro. Dobro. Ovaj, ja mislim da smo mi to scenski skoro savladali. Ti znaš da sam ja jako teška da kažemo da smo nešto savladali, ali to je to. To je to. Tu ne treba nešto mnogo. Ono da ja imam veliki, ti imaš jedan jedini pokret tu, a to je da se tebi, ali ja ne bih volila to bude tebi, da ne bude to ona ruka, o, tebi, draga. Razumiješ, nego da je više tebi. Znači, da nije ono, ja pevam i pevam i pevam, nego tebi vratim. Razumeš, da malo bude samo okrenutije i da bude upućenija njoj. Nego da ne bude ono, o, ja tebi pevam. Ja pevam. Eto. Pa sećam se da si to nešto rekla, nisam se mogu setim. E, ruka. Htjela sam te zabrali, rekao je možda će se setiti, pa sad ne znam da li to bila ona ruka što smo se mi dogovorili ili neka viseća ruka. Znači pa, da se tebi vrati. Pa smo tako nešto rekli, a sad se sećam. Da. Sam se setio i tokom prve. Znači da se tebi... A nisam osetio da nešto bilo. Da, nešto je krenulo ono, ali kao, šta je sad, jer on to kao peva sa rukom ili je to ona? Znači ako je ona, onda nije ovo, nego je to. Jasno? Znači da. I naravno ne u kameru, to glupo, nego da se tebi vratim, tebi gde već gledaš, pokaži gde gledaš, ali ovaj, ali samo da ne bude, o, draga, eto tebi ja pevam, nego da se tebi vratim. E, ok, to neću više da ponavljam, sve znaš, dobro je, čak kad je ono tišina, znači kad slušaš muziku, pošto se već pomalo krećeš, nemoj non stop da se krećeš, malo stani, sačekaj, pa se malo pomeri, pa sačekaj. Da ne bude nervoza kretanja, no, sad šetam. Nego malo staneš i to, pa okreneš se na drugu stranu, pa ništa. Onda možeš malo tamo ovamo, pa opet staneš. Znači da ne bude nervozno šetanje dok čekaš sad ono ko, kako bismo rekli, jaguar u kavezu. Nego da bude ono kao u nekim mislima si, nešto te prene, ideš dalje, ostaneš tu, eto. Dobro, ja kažem, generalno mislim da smo sad ovu pesmu baš lepo ovaj, osvojili i čak mislim da je melodijski dobila neku sasvim finu melodičnost kroz taj kao govorni fazon. Tako da ja zadovoljna. Ok, onda idemo na Rapsodišta. Idemo na, hoćemo na Molijera. Tako, može. Da, da. Ajde, ja sam uzem olovku jedno. Da se tebi vratim. I da ta ta. Da ta ta. Pesma u glavi. A? Sad se pesma zaglavila u glavi. A da, ostalno ja. Kad završim čas, ja sam onda s tom pesmom ono kao. Ali dobro, to je tako kod mene, ali nema veze. Ovaj, dobro. Ajde polako, ajde koncert. Šta je važno ovdje, da se sad podsjetimo, pošto se nismo podsjetili ruke, šta nam je ovdje važno? Pa, u početku, ne znam, pa bogomoljac, pa stidljiv. Ka sebi, ali, da. Ali uvek je ono... Čekaj, stani, moramo se dogovoriti, jer on stidljiv, generalno. Ili pa, pravi se stidljiv. E, to je velika razlika. Kad je neko stidljiv, onda je stidljiv, a kad se neko pravi da je stidljiv, onda je bezobrazan. A je to bako kao radi, onda malo pogleda. Dobro, dobro, dalje, sada smo onda rekli? Onda postolazi, posle toga počne više prema njoj, pa priča. Ja, otvara se, bravo. Da, otvara se, i onda se spusti na kolno. Skroz, to je sad se skroz njoj predaje. Znači od te zatvorenosti, kao neće on, onda on polako i bum, ja vam se predajem. Oni su budale, ali ja. Ok? To... Oni, znači hoću da ih vidim, nemoj da mi budu ovde. Da. To, tako i onda isto, u isto vreme malo da gledam gore, na njoj i da vidim. Malo da pratiš, da te gleda, o evo gleda, jao jadan ja, opet, evo a gleda, ajde sad jadan ja. Znači ti nju zapravo, malo gledaš, sad ide ona kako sluša, aha, okej. Jer on je folirant. Klasični. Znači, ti malo virkaš, evo gleda, jao, jadan, ja, ovi tamo, užas. Razumeš, okej? Okay? Publika hoće isto da vidi malo, kao, evo, ovi se polije.
Pa normalno moraš da, ovaj, mi nećemo mnogo da igramo na to, nećemo da pravimo ono, karikaturu. Ali to da ima još uvek na to. To jasno, pošto tekst to nudi. Dobro. Posle stoji pravo prema njoj i kaže mi smo ljudi da je skandal, bla, bla, bla. Mm. I, ta, i onda. Ona koja bude nama srce da ima slas, bez straha, ljubav, bez skandala. Yes. I čeka šta će ona da uradi. To je kraj. Da. Jer ti njoj praktično nudiš ljubav, ono, beskonačnu i to vrlo delikatnu. Da, da, što on samo će pare. Da, da, da. Dobro, ajmo. Znaš tačno mesta padanja, dizanja i sve ostalo. Mm, pa, dobro. Ali, nažalost nisam još savladao sa tekst, ali dobro, blizu. Dobro, sljedeće nedelje snimanje i to je to. Blizu sam. Ok, ajde. Ali, barem to. Sve razumem, sve razumem. Ajde. Pa isto od sve stresa što imam od roditelja. Da. A, evo se pravi. Da imam za svaki slučaj. Ajde, ajde, dobro, dobro. Bogomoljac je to. Tam na manju čovek. I kad gledam vaše požanstvo na draži, srce se predaje razlog na traži. Znam da takav govor čudan biti može, ali najzad nisam anđeo, moj Bože. I kad me krivite za ispost moju, ljudite se prvo na privlačnu svoju. Čim joj van prirodno si ja mogao da gledam? Morao sam ceo vama da se predam. Božanska milšta što s okom gori. Predale nešto srcu što se bori. Šali otpor srca što se bori. Pobedila brzo post, molitve, suze. Sve za vašu draž. I sve moje težnje za vašu draž. Uze. Uzdah moj pogled svedočiše sveto. A sad sve glasom potvrđuje me. Ako vam to proti, sad se spušta. Ako da? Ne treba ba. Dobro, ajde, vraćaj. Uzdah moj pogled svedočiše sveto. A sad sve i glasom potvrđujem. Eto. Ako ti je dobrota... Ako vam dobroti, Marija Trgova, gledati jad svoga nedostojnog groba. Tu je važno da si tu. To je to. Ti si tu nedostojni rob. Ajde. Ima se oče sluša. I utehe treba do mene da skuša. Onda za, imam, onda za vas imam o divo sliko. Odnosti koji ne poznaje niko. Vaša čast kraj mene zaštićena stoji. Sa moje strane nema ničeg da se boji. I dvorani, čije žene ljubav leči, burni su na delu, a slavi na redu. Gole ruka, vidim ruku. Ti dvorani, budale, to. Ti dvorani, čije žene ljubav leči, burni su na delu, a slabi na reči. Uspesima svojim ti sa vas zadiče. Kod njih ne ljubav, ako nema priče. Uspesima svojim ti njihov brbiv jezik što se svuda javlja. Sramotu na oltar njinog srca stavi. Mi smo ljudi čija strast, ma kakva sjajna, zakljonjena stoji i ostaje tajna. Voljeno me biću za sve odgovara, ona koja nam bude srce dala, ima slas bez straha, ljubav bez skandala. Top.
mirno i čekaš da vidiš odgovor. Mm. Ok? Mm. Je sve pod kontrolom? Pa ja sam izgledao da idu u futbal. Nema veze, to je taj Arbitsru. Ok, super. Ovako, hoću... hoću, znaš što hoću? Hoću da, proćemo još jednom, ruku hoću gore, i nek stoji, ti, oni pojma nemaju. Ali hoću kada ti ustaneš, ali mi to radimo ovako, i ovako, i ovako. Razumeš, malo da se promeni taj, jer odjednom, jer iz toga kad njih kudiš, oni pojma nemaju, a mi, jer se, znaš, tačno tu ima promjena u pojmu. Ja. Promjena attitude, ili? Yes, ja, mi tu imate ljubav bez skandala. I onako čekaš da vidiš. Nemoj da žuriš da rekaš. Malo biste pakonijara. Da, malo. Ovako ide za vas. Da, proveri samo da li je gotovo. Mislim da nije gotovo, još malo malo. Pusti ne, gotovo je, ja sam to lako. Onda ga samo ugasi, ajde. Ovdje, znači, na sve strane se sve dešava. Dobro, idemo. Bogomoljac, ja sam ono manje čovjek. I sad sam da početak. Edgleda. Bogomoljac, ja sam ono manje čovjek. Kad gledam vaše božanstvo ne traži, srce se predaje, razvod ne traži. Znam da takav govor čudan biti može. Ali najzad, ja nisam anđeo, moj Bože. I kad me krivite za ispovest moju, ljutite se prvo na privlačnu svoju. Čekaj, Dušan, ajme još jednom. Da li imaš ti još nešto tamo? Jer imaš tu jedan metar ispred sebe. Možeš otići na taj čošak tu? Jer imaš tu nešto, ti smeta. Nema veze, ali tu, to, tako. Nemaš toliko da mi izađeš iz kadra, ali da imaš ceo prostor, razumeš, da ne bude ono okreneš se i padneš, nego da onda imaš malo to i onda možeš polako da priđeš i tu, razumeš? Ajde. I znaš što hoću? Hoću da malo žvaćeš reči, ono što imamo u Šekspiru. Znači, da ja malo to čujem, da se ne gutaju reči i tako dalje. Jer moram da čujem, jako su lepi su tekstovi, znaš, kao i kod Šekspira, to je sve klasika. Tako da u tom smislu ona je puna, usta su puna lepog teksta i nemoj da se preskače to. Ajde. Znači, daj vremena da mi čujemo i uživamo u tome. Da, pa malo sam brzo da pređem, pa počnemo ovdje. Da. Počnem da gledam na nju, malo se... Malo tu i tu, tako. I kažem ti sa glavom, znači daj s glavom. Da, nemoj mnogo, znači ne padaš mnogo sa glavom, ali dovoljno je da budeš ovdje s glavom. To znači da si i malo gore i to, i malo gore i to, i onda tamo i to. Znači ne ovako, ne skroz, nego samo glava padne. Ja sam vaš rob, to je dovoljno, to. I onda posle polako se dije. I polako, da. E, ali onda molim vas, mi smo sasvim drugo. Mi smo, da. Razumeš, sasvim drugo. Ovo, oni su budale, da. Ali mi smo, kako još, hajde. Bogomoljac, ja sam ono manji čovjek. Kad gledam vaše božanstvene dražnje, srce se predaje i razlog. Znam da takav govor čudan bit može, ali najzad ja nisam anđeo, moj Bože. I kad me krivite za ispovest moju, ljutite se prvo na privlačnu svoju.
Čim je i van prirodan sjaj, mogu da gledam sao vama, sam morao da se predam božanske milošte što se o tom gori. Skršile otpor srca što se bori. Pobedile brzo post, molitve, suze. I sve za vašu i sve moje težnje za vašu dražu uze. Uzdah moj i pogled svedoći se sve to, a sad svoj glasom potvrđujem, ako vam dobroti male je tegle, gledati jad svoga nedostojnog groba. I ako se radi milosrđa sušta, i uteke treba do mene da sušta, onda za vas imam, o divoto sliko, odanosti koji ne poznaje niko. Vaša čast kraj mene zaštjena stoji. Sa moje strane nema ničeg da se boje. Ti dvorani, čije žene ljubav leć, burni su na delu, a slabi na reć. S pesima svojim ti se vas da diče, kod njih ni ljubav, ako nema priče. Njihov brbljiv jezik što se svuda javlja, a moktu na oltar njinog srca stavlja. Mi smo ljudi čija strast, ma kako sjajna, zaklonjena stoji i ostaje tajna. Voljom brige za naš ugled što se teško stvara, voljenome bit ću za sve odgovar. Ona koja nam bude srca dala, ima slas bez straha, ljubav bez skandala. Čekaj, odgovor. Vrlo važno čekanje odgovor. E sad ovako, apsolutno neću da vidim tu ruku tu. Kad ustaneš, hoću da stojiš i da se predaš. Razumeš? Ljubav bez skandala. Skloni ruke, opusti ruke, ja to tu ljubav skandala. Pa onda samo da držim ruke dole. Da, samo ruke dole. Pa. I ne moraš da ulaziš u falset. Pa za njegov je tekst toliko bezobrazno fals, ono, pogrešan, da jednostavno ako ga sad ti još i nagaziš, bit će preterano. Ja samo vas volim, imat ćete ljubav bez skandala. Ono si kao, ok. Razumeš? Znači, ne moraš ulaziti mnogo u patos. Nego ja, la, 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 la. Etos patos logos. Razumeš, znači, etos, baš to, etos patos logos. Znači, da, to je to. dobro, super. Super. Utvrdi tekst, to znači da u toku nedelje dva ti puta samo prođeš da ga malo učvrstiš. Jako je važno, znači, ulazak tiho, polako, malo ispod oka, vratiš, pa se onda okreneš ka njoj, pa već si malo krenuo, pa si nesiguran, pa si krenuo, pa si nesiguran i padaš. Kakav tajming sad imam? Četvrtak i u petak nema školu, pa kakav tajming? Super! Znači četvrtak, petak, onda imaš da ga lepo uradiš. Pitam se da ne trčiš i da lepo žvaćeš tekst. Hoćemo da uživamo u stihu i lepotama tih, kako da nazivamo to, manipulativnih reči. Eto. Ok, ajmo, šta nam je onda dalje? Ide Hamlet, jel? Ajmo. To ide još uvek kao čitanje. Koliko stigneš da ga naučiš, super. Koliko ne, hoću dakle da ga lepo sažvaćeš ili ti da čujem taj tekst i da vidim ko je on što ga čita. Nešto sam razmišljala o Šomilijeru. On je toliki folirant da je moguće da je napisao tekst i da čita, razumeš? Da. Da je ono...
Naravno, nećemo ga čitati, ali kažem ti, on je toliki forgrant da je vrlo moguće da... O, vi ste, kakve divne draži. A ima stadu. Da, kao napisao je, pošto ne može sam toga asocijati. Naravno, nećemo to da radimo, treba se naučiti tekst na pamet. Ali hoće ti kažem da i čitanje tekste, ako se dobro odigra, može da uđe u kontekst cele igre, razumeš? Mm-hmm. Eto ti, ajde, molim. Hamlet. Da, pa znam, ali... Dobro. To što smo rekli pre. Važi. To be or not be. That is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the strings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against this sea of troubles, and by opposing end them, to die, to sleep, no more. But, and by sleep to say, we end. The heartache and the thousand natural shocks, the flesh is heir to, tis a consummation. About me to be wished, to die, to sleep. To sleep, perchance, to dream. Aye, there's the rub. For in that sleep of death, what dreams may come when we have shuffled off this mortal coil must give us pause. There's the respect that makes calamity of so long last. Danas mi te cel tekst. Ne, dokle si ga radio? Si ga radio? Dokle si ga radio? Ako si radio ceo, ajde. Calamity of so long life. Toliko puno smo rekli prvo. Dobro, e pa to hoću. Znači to koliko si radio. Ok, super, baš lepo, čak si išao sa tim. Ono, ovako. Glumac na sceni ne može da... Okrene le. Da, znači to be or not to be ne može biti na pola, ne može biti sa strane, to mora biti bum, onako da udari maljem nekoga na sceni, u publici. Znači, totalno, to ti je, ne znam kako ti objasnim, to ti je najveća replika dramskog teksta, ono, istorijski sagledano. To be or not to be, ono, umrti ili živeti. Tako da u tom nekom smislu to je važno. Drugo, isto važi kao i kod pevanja, isto važi kao i kod Molijera. Moraš naći scenski desci, da li si u spavaćoj sobi, da li si u hodniku, da li si ispred ogledala, da li si desci, s kim pričaš, da li pričaš sam sa sobom. Jer ja, ako se sećam dobro, ne znam, nisam siguran. Pa rekli smo ovo da u sobi ka, on uđe u sobu, zatvori i onda tako počne da priča sa sobom. Aha, može, okej. Okay. Ali ako pokušava da smiri, i pokušava samo da ne probesne. E, ali vidi, to sve što govoriš glasom, ništa je ako nema tela. Mm. Da li me razumeš? Ne možeš ti kažeš, umreću, a telo ko trup, razumeš. Tako da mora da posjeduješ, kao što smo ga prelamatli kod Molijera, tako da on ovdje isto mora da ima, deću, razumeš, da idem dole, ne, gore ću, idem, ne, ostajem ovdje. Telo mora da se malo zgužva. Kad počnem da provesem samo tako i onda poslije malo smije. Da, ali pazi, znaš, besno telo se i trese, razumeš, besno telo i... Tako da probaj malo da nađeš u telu više. To ćeš tek moći kada se oslobodiš teksta, ali sad već i da ga čitaš, probaj da ga nađeš, da praktično počneš da, uslovno rečeno... Malo više telo da koristim, da pokažem. Da ideš sa njim, razumeš. I ono što mi je važno, da opet ne bude kretanje u prazno mnogo nečega, hoću to ću da rešim, neću da rešim, hoću da rešim, neću da rešim, ne, idem dalje, bum. Da li me razumeš? Nemoj ono, o la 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 la, pa nešto na osnovu, nego, ovo rešavam tu. Ne, idem tamo, pa si onda tu, pa ne znaš,
idem, bah, uf, ideš gore, ideš dole. Ne razumeš, hoću da mi rešiš praktično u direkcijama, odnosno takozvani trafik ili ti saobraćaj, da vidim gde si u mislima. Hoćeš da kreneš? Ne, spavam. To sleep. Pazi, reč sleep, to je jedna od retkih reči tu na koju, koju možeš da zaspeš, da ti kažeš to sleep. Razumeš? A da ne bi, to go, to sleep, or to die, or to, razumeš? E, moraš mi malo naći i u rečima momente u kojima se odmaraš. Razumeš? Hvala. Ne bi da dum, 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 onda su sve reči podjednako važne. To die? Yeah. To sleep. I onda spavaš. Mislim, da li me razumeš? Onda hoću da vidim kako si saspao. To die, pazi, die, nestati. Šta to znači? Tako da ćeš morati sad, pošto je visoko filozofsko delo koje si odzabrao, morat ćeš imati malo tumačenja šta on tu to die. Šta, kako se on odnosi? Je ga strah od smrti? Ili se pita? Ili ide, bre, to die. To sleep, napokon da se odgovorimo, odmorimo od svega. Kapiraš? Tako da moraš ulaziti sad u, pošto su teške reči i rečenice koje kažeš, moraš bukvalno po rečima polako početi da ga, ja bih rekla, žvaćeš, odnosno razmišljaš, žvaćeš fizički da ih izgovaraš, da čuješ šta govoriš, a istovremeno da čujemo tvoje razmišljanje. U tijelu hoću da vidim misalni proces koji prati tijelo, i hoću da vidim direkcije. Krenuo sam? Ne. Neću to. Ovo ću. Neću ni to. O, gospode, razumeš? Hoću da vidim gde se krećeš, da ne budeš kao muva bez glave, jer onda nije, ne znam šta radiš. Da li me razumeš? To je jako važno kod kretanja na sceni, da ako postoji bilo kakvo kretanje, i ako je ono nedefinisano, onda je muva bez glave. A ako postoji definisano kretanje, onda je ono koncentrisano. Idem, stanem, ne, čekam. E, krenut ću, neću da krenem. Stojim, još uvijek stojim. Ali onda sve mora da bude u tijelu. Sve odluke, pored toga što su u glavi i u reči, moraju da budu i u tijelu. Jasno? Jasno. Vrlo zahtjevan monolog, ali vredan rad. Hm? Ok. Radi ga, snimamo ga idući put. Isto. Hm? Ok, ajmo, znači imamo imitaciju, dijalog. Kralja Markovića. A, Marko Kraljević, bravo. A, da, Marko. Kralja Markovića. Može i Kralja Markovića. Marko Kraljević, ok? Utleg verzija. Odlično je, Kraljević. Gde ste, gospodine Markoviću? Pa mislim i jeste. Sve je okej, okay, sve je okej, okay, može. Šta je tu važno? Ovo, kad su, pa to, glasovi da budu ja, rečeni. Ja, da čuje. Isto, po, kad sam Turci, onda gledam dole. Veliki si, kao Turči si, Del Marko! Tako, ja sam negdje. I svoću od njega gledam dole i imam ovo Morka Rus. Da, da, da. Dobar je sad sila, ono, Godzilla. Pa, Marko, onda sam, pa, dole. Gledam Marko pora prema njemu i pričam malo svetlije kao da se vidi. Malo, da sam, ne, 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 da sam, evo. Malo zezački. More, Turci! Ne orte, nemojte mi to. Može i tako, ajde. Dobro, to je to. I hoću da ima pointu na kraju. To je Marko majci izora. Znači da imamo pointu. A, to sam tebi danas izorao. Može, ali da bude bamba, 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 bam, tačka. Ajde. Vino pije Kraljević Marko sa staricom i Evrosimom majkom. A kad su se napojili vina, majka Marko stade besjediti. O, moj sinko, Kraljeviću Marko, ostavi se sin Bor. Sporija, starija. O, moj sinko, našeg bude gospođa u godinama. Ajde. O, moj sinko,
Kraljeviću Marko. Kraljeviću Marko. Ostavi se, sinko. Polako, nema ona snage. Ostavi se, sinko, četovanja. Jer zlo dobra neće donijeti. A staroj se dosadilo majci perući krvave ali. Vič ti uzmi ralo i volove, tak ti ori brda i dolina. Te si, sinko, šjenicu, bijelicu, te ti hrani i mene i sebe. E to je Marko poslušao majku. Ali što je pane? Ali ne ore brda i doline. Ne. Nego. Već. Već on ore careve drumo. Otud idu Turci. Otud idu Turki janičare. Sa tri tovara blaga. Pa govore Mar, pa govore Kraljeviću Mar. Na. More Marko, ne ori drumova. More Turci, ne gasta oranja. More Marko, ne ori drumova. More Turci, ne gasta oranja. A kada se Marku udosadilo, diže Marko ralo i volove. Te on pobi Turke Janića. Tak i uzima tri tovara blaga. Odnese ih kod svojoj staroj majci. To sam ja tebe danas izorao. Ok, ajmo sad ovako. Molim te, fizički, moću da mi narasteš, more Marko, ne ori drumova, jer oni su ti ono, vratno potpuno vojno, ali bukvalno fizički da mi porasteš. More tu, a onda se malo smanjiš kad si Marko, more Turci, ne gasta oranje. More Marko, znači možeš ono ili da se podbočiš ili nešto. More, more Turci, ne gasta oranje. Razumeš? I slobodno daj prostora. Ajmo još jednom, molim te stara bakica, nađi je u nekom ono teknade film. E, moj sinko, Kraljeviću Marko, man se sine. Razumeš? Znači idemo u imitaciju. Ajde. Vino pije Kraljeviću Marko sa staricom Jevrosimom majkom. A kad su se napojili vina, majka Marku stade besjedi. O, moj sinko, Kraljeviću Marko, ostavi se, sinko, četovanja, jer zlo dobra neće donijeti. A staroj se dosadilo majci perući krvave haljine. Tu je Marko. Ne. Perući krvave haljine. Već ti uzmi ralo i bolove. Reći slobodno mi sinu. Pa ti idi. Pa ti... Ok, stanu. Ajde. Sve, već ti uzme role vole, pa ti ori i brdo. Već ti uzmi ralo i volove, pa ti ori brda i dolin. Te si, sinko, šjenicu, bijelicu,
mogu da osjećam kako mi se telo vibrira od ovog glasa. Još mi se oči, te ti sinku, ženicu, bijelicu. Te ti hrani i mene i sebe. To je Marko poslušao majku. Marko, majko, meni zvuči. Marko, majko. Ono zvuči zajedno da se kaže tako. Slično, a? To je Marko poslušao majku. On uzme ralo i volove. A na ore brdo i doline. Već ore kraljeve drumo. Otud i tur. Otud idu Turke janičare. Turci. Otud idu Turci janičare. Janičari. A? Turci janičari. Otud. Okay. Otud idu Turci janičari. Noseći tri tovara blaga. Pa govore, Marko. Pa govore kraljeviću Marku. More Marko! Ali da te vidim napred, front napred. Ali napred front. Okreni More se, Marko! Se nemoj da mi stojiš sa strane, okreni se pravo. More Marko! Ne. More Marko! To. More drumova! I sad je malo. More Turci, ne gastoranja. More Marko! More drumova. Super. More Turci, ne gastoranja. A dosadilo, diže Marko ralo i volve. Tak, ne. Te on ubi Turke janičare. Tak i uzima tri tovara blaga. Odnese ih svojoj staroj majci. Ta majci. E, to sam tebe danas izorao. Dobro, ali možeš sad malo, sad možeš tu biti ti malo točin. E, to sam tebi danas izorao. Razumeš? E, to sam tebi način danas izorao. Eto, jer razumeš, molim te Turci ovde, ne ovako, nego ovde, bro. E, nemojte. Ne, a malo kad, da, naravno, ali to malo kad uđemo tome, onda malo pogožem, počinem da zborim da ima kamere što mi. Ne, ne, ali znači moram, ali hoću direktno i front, razumeš, nisu oni, pre Marko, ovdje drumova, ono brkati, bradoti, veliki, imaju šlebove, sve, nemoj. E, Turci, ne gastoranje, more Marko, ne, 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 kako još, eto tako, ne, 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 eto, super, ja ono, meni super. Znači, samo ga, pošto je ovo, kako ti kažem, ovo ti je malo bajka, tako da u tom smislu moramo, možemo koristiti forme mit. Tako da u tom smislu bajka, možemo... Malo isto dečije. Mit, element, jest. Kao humoristično. Pa ne toliko puno, ali malo više da bude ono srećnije. Pa dobije da bude živo, razumeš, da bude moguće. Znaš, malo da uđe, može da uđe u karikaturalno, ali ne valja se s mitskim likovama mnogo šaliti. Tako da ne u smislu kreveljenja i ponižavanja i toga, ali u smislu inteligencije i tako dalje. Prosto da bi se dočarala slika u kojoj su oni živali i radili. Da, da, razumem, to je malo kao stare. Da, crtak. Bajka, bajka, dolazi Baba Jaga. Prosto da dočaramo, kao što smo radili onu Vešticu, kao što smo radili ono Ivica i Marica i tako dalje, razumeš? Da. Bakica može biti majka, neko opasan može da bude naš. Znači, pravimo mit. Naravno, u relaciji da se niko ne osjeti ugrožen, jel? Dobro. I idemo sad skečevi, znači imitacija. Jo. Malo više ovako. Mm-hmm. Ok, dojdite vel
bra för alla i provet. Okay, och sen, ni minns väl alla i sista uppgiften på sida 2 av provet då hoppet och lupetan sa. Nema veze, pa, ne pričaš mi, nemoj mi prevoditi šta radiš. Nemoj mi prevoditi šta radiš, cepaš. Ali... Tvo delat me tvo, gong je tvo, delat me tre, se, se, x, x, tvo, delat sen me alla tre, fyra, fem, fem, då blir det resultat fyra. Da. Možeš bukvalno da se ovaj zezaš. Ajde. Ne znam, on i ja, vrati se na 57. Sekund jedan. Sorry, ajmo, možemo. Ok, so they profarele i pruvet. Pantatar, låt oss bara gå igenom sista frågan i sida 2. Som ni minns så var det roten ur 5 uppriktigt på delat med roten ur 5. Att det blir roten ur 5. Var ni med? Ja, tack. Så. Oh, det där provet var ganska enkelt. Vad gör ni här? Så, vi går igenom sista frågan i provet. Nej, det var inte sista frågan. Jo, det var det. Sista frågan på sida 2. Vad menar du sista frågan på sida 2? Jo, jag menar med det i provet som är på sidor att det är den sista frågan i sida 2 på provet. Fanns det på sidor? Alltså två sidor. Två sidor i provet. Jag gjorde bara en. Dobre. Super. Ajde sad ovako. Odlično, sve je super. Bolje. Prvo, nemoj da mi gazi ovaj drugi po prvom. Znači, moraš da pređeš na proziciju. Znači, jesi mi smanjio sad sobu. Sad su ovako. Ostavi mi room melandom. To. Na, to. Znaš, malo zaboravim. Kapiraš. To, to, to. Ja sam jedan kad dođe do... Da, da, da. Jer nekada, znaš, malo se izgubi ovaj moment. Dobro, super je. Ma da, to je bio... Ali hoću da ovaj bude... Jep! Ja je klar! Ovaj drugi što dođe. Da bude ono... Ja je klar! Ja bih kao... Dobro. Yes! Jep! Jo, best, jo, best, jo, best, du vet. Ungefär så. Det är bara så skönt att det är väldigt jag känner. Och sen blir det bara, sida 2? Sida 2? Sida 2? Boom! Ja, det razumeš. Znači, hoću da ga imamo totalnog ono, plusa do minusa. A ovo je kao cool. E, smo uradili i slobodno šora. Tvo gong je 3 delat po 3, alltså roten ur x, y, z gånger delat med 2, 2, 2, 3, 3, 3, då delas det med, du vet, lupetaš bilo šta. Pa da, misla sam. Uđe, bude to bolje. Integral, alltså jag vet inte, funktion och symptomen. Misla sam, kao da sam roten ur 5, uppriktigt 2, delat med roten ur 5, jer to. Ja. Ako nisi ur... Pa ako to malo, no, ako nisi učio to u gimnaziji ili tako nešto, ako se ne seća, onda to zvuče vrlo komplikovano. E pa tu ti kažem, ne, pazi, ti možeš da uzmaš jedan krajnje dobar zadatak, ali nek bude ozbiljno komplikovan. Znaš da mi smrtnici ne razumemo, kapiraš. Funkcion delat med två roten, x, z, och sen om vi tar x, men x var, eller hur, femman, eller? Ja, femman. Precis, det var femman. Men om vi delar femman, eller roten ur femman, och sen gånger två, då och ställer det tillbaka. Och så du förklarar hela tiden. Du behöver inte... Ja, det var det på dessa sätt. Tack och till detta. Nej, nej, nema veze, nema veze. Ti nikad nećeš doći do kraja. Razumeš, ovaj te prekida. Ja, jer on prekida, da. Jep, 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 jag är bäst, jag är bäst, jag är bäst. Va, okej, vad är det här, guys? Ja, men det här är... Sista frågan. Ja, men vadå sista frågan? Men ja, det är sista frågan. Men vi hade inte kommit till slut. Men, vad sa vi? Men det är inte sista frågan. Jo, det är sista frågan på sidan 2. Sidan 2, sidan 2, sidan 2, sidan 2. Åh, jag har inte gjort sidan 2. Boom.
da. Da. Mislim da se malo poboljšalo uz to da ne završim, onda on kaže, pokušamo da završimo. Ja, just det. Mislim da to malo poboljšalo. Det här är precis. Men vi ska, var det fem man? Visst, det var fem, sex, sju. Men vad då sista frågan? Jo, men det är sista frågan. Men det finns ingen sån sista fråga. Jo, det är sista frågan på sidan två. Sidan två? Jo, sidan två. Sidan två? Jo, sidan två. Sidan två? Åh! Oh! Boom. Možda tako kao samo publiku, valjda. Da. Precis. Ali pazi, ti tu već imaš nekoga s kim razgovaraš. Što u stvaru može biti publika. Har ni varit med om ovo? Eller hur? Vi gjorde si, ja. Bra. Da, kao da pravi malo kontakt sa publikom. Det är en grupa, precis. Det är en grupp. Pa da mislio sam isto malo to kad sam pomislio ovo kao. Njih dva i onda ima publiku kao svi osam. Da, potpuno s publikom. Jeste vi to radili? Ha, juste. I onda ruten i tvo, gonger tvo, delat med x. Fast tog ni x minus y eller x minus z? Vad gjorde ni? Jag gjorde z. Ja, men precis, z. Och sen, yes, jag har klarat det. Och sen kommer Robert. Mitt i din förklaring kommer han. Ja, jag nesam da bi mogla Kristina možda. Ako će ovo isto. Ali luđe je da bude ujedno. Da, mislim da ima point u tome. A jeste se čuli oko ovoga? Niste radili za skečeve, ne? Pa ne, ali smo, kao što sam rekao, poslali jednom drugom to na šta ćemo da radimo zajedno. Ništa, to ono, ako stignete i kako stignete, a ja ću vidjeti onda, možda se vi čujete u toku nedelje, pa uradimo i to, mislim šta ja znam. Ako ona ima malo free. Ne znam što, baš čudno da se uopšte nije ni javila. Nisam dobila odgovor, ali dobro. Tako da, eto, to je to. Dobro. Pa, nisam se setio da ti pošaljem ovo kao prolog što sam radio za ovo. Što sam prepričao ovo možda da bude kao strip, a možda će... Aha, da, ajde, dobro pa. Evo, mislim se možda malo da... Pročitam malo jedan da izde. Ajde, baš da čujem. To je tvoj djel. Što si ti sam skrivio? Napisao, skrivio. Bravo. Počet ću se, neću ceo, ja tri strana otprilike, ali... Ne, uzmi to što misliš da je dobro. Pa mislim, ceo prvo prolog je dobro, jer to introducira sa šta ću te sreći. Dobro, super. Ovo pa malo ću samo da se vide kao kako. Zove, šta je to? As you may see here, malo ću da ovo radim kao samo. Da si u prostoru, okej. Okay. A kako se zove? Pa to što ću, sam ja nazvao je, zove se Rebellion. Okej, Rebellion, radni naslov, okej, okay, super, može. Hvala, tako će to da se zove. Dobro. Pa mogu posle da objasnim. Objasnim kako sam više plot. Da, okej, važi. As you may see on this map, the empires started small and weak. But throughout countless wars, the Romans expanded from a small city-state to one of the largest empires in European history. Their history is very similar to our own history. Except that it will, of course, never fall. There is laughter in the entire class, history class, always the most fun ones. Although we must respect history and learn from it, so that we never repeat. The class is full of Englishmen. Even Miss Evans is an honorary Englishwoman. Mm-hmm. As it is not that usual to have women interested in history. We always learn about the history of empires that have fallen before. Either by their enemies or the British Empire. The Brits have defeated many empires until they have become the ruling nation for almost 100 years. Miss Nguyen, would you mind paying attention to class? Sorry, Miss Evans. Then I have to pay more attention to class, or I am going to be kicked out of the school. I need to honor my mother's last wish. My dear son, please put your name in history as the first half-breed to be educated in Oxford. I will, mother. I swear I will. That was 5 years ago.
when I made the promise on her death. It seems like yesterday, of course, the only way I made it into the school was because my mother, an Englishwoman, was a close friend to the Empress. Even because of that, it was hard to enter because of my father's blood. But with the help of the Empress and the Prince, I managed to enter. I guess I am lucky to be hidden ex-Emperor's friend, His Majesty Prince Henry IX, the successor to the Imperial throne. Ok, to ti je neki istorijski uvod. Šta ti je to? To je alternativna istorija. Aha! To bi Englezi osvojili cao svet, jer oni su držali od prilike. Da, oni vole. Većina od sveta. Pre. Ja mogu računati, ja pretpostavljam da oni to baš vole, tako da je to njima ono... Dobro. Ono kao distant memory, što samo bili smo toliko blizu. Ali mislim ima komičan inslag. Kapiram da ima malo komedije u sebi, je li tako? Pa da, malo sam da stavio komediju, na primjer ovo. Pa daj da sad objasnim plot ovo. Od prilike naše, ovo današnji dan. Da, pa kao kako... Istorije kad su Englezi pre 100 godina konačno osvojili to sve. Ono to... Da, to je njima ono kao svaki dan, dobar dan. Pa onda Adam Nguyen, što je glavni lik, što je šta oni zove Half-Breed, što je jedan roditelj Englez, drugi roditelj stranac. A njegov otac je iz Vijetnama. Da. Pa to, on, otac mu je kao princu, neki princu iz Vijetnama. A, to kao majka je ovo pa hertigina. Tako nešto. Aha, kao... Ali bliska je sa caricom. Čekaj, ja sad ovako, to si ti napravio kao strip da bude, jel? Ideja da, mislim se... kao da strip da bude, zavisi ako moj druga, što voli da crta, ako... Aha, on, okay, da, ako u najgorem slučaju, možda je kao knjiga. Kao manj, ja mislim da će dobro kao knjiga. Onda to, kao car, pa majka je bliska bila sa caricom. Da. Tokom škole započina ovo džinovska rebelija protiv carstva, gde je skoro to svet ide počelo rat protiv carstva. Kako vreme? Pa to odigrava se u današnje vreme, kao, ali to Englezi su osvojili cao svet pre 100 godina. Aha, to je li kao on, povratak u budućnost. Ok, dobro. Super. Ali to, kao, i onda tako... Ali ovo što mi sada čitao, to je naracija. To je zapravo uvod, što ti kažeš, prolog. Pa da. A nisam ni završio ceo prolog. Da. Posle dolazi ovo bombardovanje kad svi ovo polukrvni, pa jedan roditelj Sans, to kao, oni isto počinu rat. I onda celo školi po napadom, bombardovanju od aviona. A čekaj, je to onda prvi svjetski rat, ne? A? Ne, ovo... Koje ti to vreme, koje to bombardovanje? Pa da, pa to, ne, to se sve odigrava danas. Ali to alternativna istorija. Znači sve turistike u suštini. Pa da, otprilike, pa mislim, odigrava se danas, ali nešto se drugače desilo, ali posle dolazi to kao, da vidi se malo da su Englezi pravili velike roboti, što će da se pojavi u drugi. Aha, pa ti sad ulaziš u totalnu fikciju onda, znači nije to neki istorijski... Aha, okej, okay, razumem. Pa da to ovo bombardovanje se desi u Londonu, što je glavni grad carstva, i caric umre, pa princ počne novi, postaje novi car i promeni ime za Aurelian. Aha, Aurelian, dobro, da je rimski. I onda pošalje njegov najbolji prijatelj Nguyen, što je polukrvni, da ide u rat, da bude vojni. Da. Pa tako se otprilike završava prolog i onda posle nastavlja kad on u Voljskoj to dolazi u Aquitaine, treba kao da uzme Bordeaux u Francuskoj. Dobro. Vidi, ja sad radim ovu caricu Jelenu i ti imaš tu dosta Aurelius, imaš Aquileia,
Tako da ti pominješ praktično neka mesta u kojima je ona boravila. Ja sam baš razmišljao, Aurelian je bio i jedan rimski car. Pa jeste, Aurelius je pominjao. Od građanske ratova. On je ovo vratio Rim. Pa osvojio. Ali ja mislim da se Aurelije ubio. A. Ili je umro od kuge. Ne sjećam se tačno, ali nešto mu je bilo loše. Ja znam da ga on se zvao Sunski car i ima tu masku što je kao lice sunce. Aha, pa to su svi imali. To su svi oni imali. Jer njima je glavno božanstvo bilo sunce. Svi su oni bili bogovi sunce. Sunce je bio ono vrhovno. Da su tokom to vreme bili isto Rimljani hrišćani. Je barem prvi hrišćani pre nego što se podelilo na pravoslavna. Pa dobro, to je onda kasnije, to je možda 5. i 6. vek. Ja ti govorim sad o Aurelius ti, pazi, Aurelius ti je 2. i 3. vek, nije ti on pre. Jer tek sa Konstantinom 313. dolazi hrišćanstvo na površinu. Pre toga su pagani, da znaš, pre toga su progonjeni hrišćani. Pa svi religije su bili pagani. Jeste, dobro, ali konkretno u tom, ako govoriš o Aureliusu, Aurelius je bio pre pojave hrišćanstva na površini zemlje, a za vreme hrišćanstva kao podzemnog, tako da, mislim, a da praviš fikciju, onda nema veze koja šta. Pa, mogu... Iza Aureliusa mogu biti hrišćani. Prolog, pa možeš dati da pročitaš i onda mogu, jer ja sam radio prvo poglavlje, što je posle ovoga, i drugo poglavlje, mada mislim da ću da promenim kraj. Aha, čekaj, poglavlje, a koliko imaš, 2-3 strane toga? Pa, 2.5 strane. Dobro, ništa, piši mi se šta ti kažem, pa ćemo se onda nešto, nemam pojma, dogovarati, vidjet ćemo šta može od toga da se uradi. Pa mogu sada ti pošaljem prolog. Mail. Jelena, možeš na mail, a možeš i ovdje kao dokument, na Skype-u ako hoćeš. Ili, ako ti je lakše. Mi je u telefonu. Da. Aj prvo da se isključimo onda iz ovog snimanja. Ćao, vidimo se. Možeš da mi pošalješ poruku tvoj mail. Da, ne, sad ću ja samo ovo da završim.